imamo u Nigeriji, da ljudi igraju sa pokojnikom za vreme sahrane. Zbog serije Crna svadba ovih dana se mnogo govori o tom neobičnom vlaškom običaju. Da li je to ritual koji je karakterističan samo za Vlahe i koji još neobični pogrebni običaj postoje u Srbiji, pričamo danas. Moj gost je Aleksandar Repedžić, etnolog i čovek koji se već 17 godina bavi proučavanjem narodnih običaja. Je li tako? Tako. Dobro. Da počnemo od toga što je najaktuelnija, a to je serija Crna svadba. Šta nam možeš reći o tom ritualu koji je karakterističan za istočnu Srbiju, tačnije Vlahe? Sam ritual je jako redak i retko kad se, zavisi pre svega od porodice do porodice, da li će da ga praktikuje ili ne. I imao sam, slobodno mogu tako kažem, i tu sreću u celoj toj nesreći da prisustvujem i da zabeležimo sam običaj. To je bilo 2004. godine u selu Ranovac. To je u stvari bio tvoj prvi teren posle fakulteta? Jeste, ne, pre fakulteta. Još pre? Tako je, u junu je bio prijemni ispit, ono u julu izašli rezultati, već u avgustu smo radili Crnu svadbu kao saradnik muzeja u Majdanpeku. Tada smo radili muzej u Majdanpeku i Narodni muzej u Požarevcu, otišli smo u Ranovac i snimili smo raskidanje Crne svadbe, pošto sam čin svadbe ne postoji, već je to devojka koja je bila njegova drugarica, prihvatila da u tom trenutku bude navodno njegova mlada, pošto je baka usnila, njegova baba je usnila da je on sebi pronašao ženu, ali ne može da bude oženjen, pošto nije oženjen na ovom svetu. I da nastavi život tamo, pošto Vlasi veruju da život nakon smrti da se nastavlja, kao što ga mi vodimo ovde, tako i onaj svet izgleda tamo, s tim što je onaj svet mračan, bez vode, i onda postoji niz rituala da bi se omogućila i svetlost, a isto tako i voda koji su neophodni, kao što i ovde za sam život, tako i na onom svetu. I isto tako, njemu je bila neophodna žena na ovom svetu da bi on mogao da nastavi svojim životom tamo i da se oženi i da nastavi život. I upravo iz tog razloga njegova najbolja drugarica odabrala je da, mislim, prihvatila je da bude navodno njegova žena na ovom svetu, da bi on mogao da se oženi. Bila je u obavezi godinu dana da se ne zaljubi, da nema dečka, da nema seksualnih odnosa tokom tih godinu dana. I kada se navršila godina dana, onda je pripremljena pomana, tačnije daća, gde su pozvani svi ljudi iz kruga najbliže porodice, tada smo i mi došli i preispratili smo sam čin raskidanja Crne svadbe. Krenula je povorka od kuće, okićeni kao svatovi, odnosno dvoja, troja kola koji su bili okićeni. Otišli smo do centra sela, vratili se na groblje. Ali čekaj, šta nose gosti? Mlada nosi belu venčanicu? Ne, ne nosi. Nema klasičnih ono da je obučena u belo ili da se po nečemu poznaje da je mlada, nego je samo uloga njena da bude navodno mlada. Nigde, ni po jednom načinu ili o oblačenju ili po nečemu nije obeležena da neko zna da je mlada ukoliko gleda sa strane. To smo znali mi, znala je porodica i znali su tu prijatelji, pošto je to selo. Svi se znaju, naravno. I onda smo otišli do centra sela, napravili krug, vratili se na groblje gde je ritualno polomljen barjak na kome se nalazilo njegovo ime, prezime, slika, godina rođenja i godina smrti. Kasnije smo se vratili kod kući gde je bila postavljena pomana, urađeni su ostali obredi koji sačinjavaju ceo ritual pomane. Odigrano je poslednje kolo i gde je baka okadila i namenila to kolo za njegovu dušu, da i on igra na onom svetu kao što se igra i ovde. I samo posle toga samo rečeno da je sada svadba raskinuta, da nema više ničeg, odnosno da ona više nema obaveze prema njemu navodno. I to je bilo to. A je li to karakteristično samo za situaciju kada neki mladić tako rano premine ili može da se desi i kad devojka? Mislim, zavisi od pola. Zavisi od pola, da, ali ja još nisam video, mislim, to je za sve, evo, 17 godina koliko sam na terenu, još nisam video niti čuo da je neko selo ili u nekom selu da se tako nešto desilo, jesu mladi umirali, ali da je porodica organizovala crnu svadbu. Za taj običaj ljudi misle da je to baš strogo
vezano za vlahe, a u stvari nije. Taj običaj postoji, postoje mnogo davno. I tekako, na sam običaj, čak i kod Maškina u istoriji starog Rima, postoji literatura gde se u mnogim narodima praktikovao taj običaj kada neko umre mlad. Gomila običaja za koje mi ne znamo, ko svakodnevno od kucanja u ston i ostalo... Crna mačka pređe put, merdevine i... Sve su to običaji sujeverija koji su postojali jako davno. Nije ništa novo da smo mi izmislili, ali jednostavno to je naša svakodnevnica, a kada čujemo za ovako nešto što je jako retko, onda to postoje već strano, daleko i ostalo. Čak i u Slavoniji postoje običaj kada neko umre jako mlad, tada se tamo u Slavoniji, u Hrvatskoj, žene ili muškarci, za razliku od ovde, od istočne Srbije, tamo se ipak mlada oblači u belu ukoliko umre muškarac. I to je, više se ne praktikuje, danas sve ređe i ređe, tako da nije stran celom Balkanskom poluostrovu i narodima koji žive na Balkanskom poluostrovu. Praktikovale se crne svadbe takođe i u srpskom, i u kultu mrtvih kod Srba imamo sahranjivanje, ako mlada devojka umre, mlada, u belo obučena. Opet imamo taj, tu simboliku venčanice, mlada, pa beli kovčeg i ostalo. Da. Pa ja sam gledala onu seriju Bones, ako znaš, mislim američka je serija, ali u jednoj od epizoda se bave baš slučajem iz Kine, i, odnosno taj par je iz Kine bio, i isto to je utvrđeno da su oni ritualno obavili taj običaj po smrti mladića. Tako da sam shvatila da je to zapravo karakteristično i za Kinu koja je toliko udaljena odavde. Znači, nije uopšte čak vezano ni za ovu oblast geografiju. Jasno, pa ne mogu da napravim takve komparacije ili da poistovetim, ali svakako da, postoji veliki broj običaja koji su slični, a da se odigravaju na različitih kontinentima. Kao, na primjer, otkopavanje pokojnika takođe je postojalo kod Vlaha i kod Rumuna nakon 7. godine. Javlja se i na Madagaskaru i u drugim delovima i u Africi, da, čak sam u Aziji. Čula da u Aziji. Tako da postoje i takvi običaj koji jesu slični. Imamo u Nigeriji, da ljudi igraju sa pokojnikom za vreme sahrane. Što ništa nije strano, jer ukoliko zamislimo i kako doživljavamo onaj svet, to je reprezentacija ovog sveta, prenosimo na onaj i želimo da učinimo sve najbolje za našeg pokojnika. Takođe imamo i obredne radnje koje su se dešavale u starom Egiptu, gde je za pokojnika sve pripremljeno, pa bogate grobnice i ostalo. Da, pa ostavljaju se stvari u grobnici koje će mu kao biti potrebne za zagrobni život. To i mi danas radimo. To sam htjela da, tako da, da povežem sa ovim mestom gde danas snimamo, to je Veliki Mokrilug, odnosno Mali Mokrilug, moje rodno mesto. Dobro, ovde su ljudi uglavnom naseljeni sa juga Srbije i zadržali su se ti običaji da se ostavlja nešto u sanduk, tipa ako je muškarac, onda košulja ili tako nešto. Onda kada se pravi sahrana, okupi se rodbina prvo kod kuće, čak je vrlo čest slučaj da je sanduk otvoren, što je meni onako malo čudno iskreno, zato što otkud znam, ima tu i mlađeg sveta, možda im to bude teško za gledanje. Onda se isprati na groblje, s tim što na putu do groblja znam da moramo da stajemo na svakoj raskrsnici. Da, pa raskršća su sama po sebi kultna mesta. Koriste se i u magijske svrhe, jaka su mesta gde, čak i u hrišćanstvu, na raskršćima se nalaze... Kumovi. Molim? Koga sretneš na raskršću, taj ti bude kum. Taj ti bude kum, tako je. Takođe, i na raskršćima se nalaze i zapisi, uglavnom se tu nalaze, tako da je samo raskršće posebna tema i priča za sebe. I upravo zbog toga i treba da se okadi, jer zbog svih onih radnji, čak i da se ne povampiri i ostalo. Tako da mora niz radnji da se isprati sve do grobnog mesta. I kod Srba i kod Vlaha je jako kompleksan kult mrtvih. I upravo je to ono što je nama čudno, ali isto tako i zajednica da shvati da je on napušta sada zajednicu. Postoji veliki broj običaja u Srbiji gde se ljudi i šale kada neko umre, odnosno dok je bdenje, dok je pokojnik sam u kući, onda se zbijaju šale i ostalo. Da bi se razbio strah. Da bi se razbio strah, upravo, ali isto sve, ceo taj traumatičan događaj da i porodica lakše podnese, upravo zato se i dolaze i prijatelji i članovi porodice na bdenje da tu budu, odnosno da pomognu.
Ja imam utisak da su toliko komplikovani ti naši pogrebni običaji, u stvari da porodica koja je izgubila svog voljenog nema vremena da razmišlja koliko im je teško, jer imaju toliko toga da obave, da se spremi te ogromne količine hrane, da se spremi kuća, da se spremi dvorište, da se dočekaju gosti, da se nabavi, ne znam, da cveće. Da, to su upravo zabrane. To niko ne radi iz porodice, odnosno tu su ljudi da pripomognu, da se kaže da ne valja da neko radi iz kuće, odnosno da on bude u kod nas se radi. Odnosno onda tuguje i da bude u tom poslednjem trenutku sa svojim pokojnikom i sa svojim najbližim, da mu se izjavljaju saučešće, dok zajednica pomaže i da se očisti i da se sredi i ostalo. Da, pa dobro, kod nas svi radimo, bukvalno svi radimo i mislim da je to upravo zbog toga da ne bi imao vremena da razmišljaš koliko ti je teško u stvari, u tom teškom trenutku, da. A šta je još čudno kod nas, to sam htela baš da pomenem, meni je recimo neobično to koje količine hrane mi iznosimo na grob. I kad je sahrana, i kad je 40 dana, i kad su zadušnice, i godišnjice, koje je objašnjenje iza toga? I piće, znači hrana, piće. Pa isto kao i kod Vlaha, isto su i pomane, i daće, odnosno daće, i zadušnice, jako bitan segment u kultu mrtvih, jer tada smo mi sa pokojnicima kao najbliži, tu se postavlja, kao što si rekla, i hrana i piće, švedski i cigarete, stol. Sve se nalazi. Jer kao ono što sam ja rekao malo pre, jeste da mu se obezbedi sve ono što on nije imao za tih ili 40 dana ili pola godine, godinu dana, kod Vlaha i do 7. godine, da on sve to ima pred sobom i da i on isto tako i popije i pojede. To je ono što je nama ostalo i dan danas praktikuje. Mi smo imali recimo jednu malo onako bizarnu situaciju, pošto su meni u kući u roku 2 meseca umro je prvo deka, pa onda baka u roku 2 meseca i onda nas je rodbina savjetovala da u sanduk stavimo zaklanu kokošku, kad je ova druga osoba iz kuće umrla, da ne bi umrla i treća. Upravo kokoška ili... To je neka žrtva vrsta. Da se predstavi kao žrtva, odnosno da ne bi otišla i treća glava. Iz kuće. Po znacima navoda iz kuće, jer takvo verovanje postoji u našem narodu. Upravo je to polaganje same žrtve u sanduku, odnosno u raku. To je ta kokoška koja reprezentuje. Reprezentuje to, da. Šta su još neki običaji sa kojima si se ti susretao na terenu, a vrlo su neobični? Ja verujem da neki stranac kad bi došao ovde, recimo Nemac ili Amerikanac ili nije ni bitno koji već, bi bio šokiran time šta mi sve iznosimo na grob, u smislu hrane, pića, znam da se i peškiri nekad stavljaju na krst i tako to. Mislim da to drugi narodi i nemaju baš toliko. Pa i nemaju, ali kako koji narodi, ali takođe moramo da znamo i da je dosta crkva uticala i na tradiciju drugih naroda, na primjer u Nemačkoj protestanti i katolici. Kod nas sama crkva nije bila jaka tokom vladavine Osmanlija, tako da je zadržan niz različitih običaja koji opstaju sve do dana današnjeg. Koji su suštinski, paganski, nemaju veze sa crkvom uglavnom. Pa ja bih to nazvao narodnom religijom i narodnim verovanjem. Nikako ne bih nazvao paganskim, ali su se svakako zadržali. To je ono kako narod tumačio hrišćanstvo, pomešano sa nekim starim običajima koji su bili zatečeni kada su Sloveni došli na Balkansko poluostrvo ili sa drugim narodima, pa je preuzimano i dolazilo do tih preuzimanja različitih vrsta običaja. Ono što jeste bilo neobično, na primjer, kod Srba jeste, pogotovo u istočnoj Srbiji, okolini Pirota, da se pokojnik probode kao iglom, da se ne bi povampirio. Danas je tumačenje da je svako vakcinisan i da ne može da se povampiri, jer svi smo od rođenja. Svi smo pelcovani. Svi smo već pelcovani, koža nam je probušena, što je jako divno jedno tumačenje i kako se sam običaj modifikuje i kako da prelaze drugačija verovanja upravo u kultu mrtvih.
Takođe, kod Vlaha je postoje ranije običaj iskopavanja same šljive koja bi se pored krsta zasadila. Danas već toga nema. I tako da sve manje i manje običaja ima. Više se ni pokojnici nisu ono kod kuće tokom noći. Mm-hmm. Sad su uglavnom to preuzele kapele. Tako da se veliki broj običaja modifikuje shodno s vremenom u kome živimo danas. Da, negde sam naišla na podatak, a ti ćeš mi reći da li je uopšte tačan, da su Srbi možda jedini ili jedan od retkih naroda koji ostavljaju obeležja u vidu spomenika kada neko pogine negde na putu. To su oni spomenici kraj putaši. Da, pa odatle možda i onaj izraz na kratkom štapu, na dugom štapu, zato što su se ostavljali pored puta, bukvalno... Iako tu nije grob. Mislim, grob je na drugom mestu, a tu se ostavi beleg da je tu osoba poginula. Ono koliko ja znam i koliko sam vidio jeste da, mislim, ne mogu da tvrdim za ostale narode u okruženju, ali da, svakako u Srbiji je poznat taj fenomen da se podigne spomenik, da se napravi obeležje. Kod Vlaha postoji tumačenje, na primjer, koliko on tu poginuo, on mora da dođe po liniji do kuće, odnosno po koncu, i onda se meri crven konac od mesta pogibije, pa se onda, da bi on došao, da bi se vratila duša kod kući, da bi tu bila i da se kasnije sahrani. Aleksandar je pokrenuo i serijal koji se zove Počudište, koji se bavi neobičnim običajima, a pomaže mu Anđela Đerbanović, koja je inače vizualna umetnica i njen zadatak je da slikom oživi sve te običaje o kojima oni pričaju. Aleksandar, i ti ste koautori serijala. E sad, hoćeš nam objasniti šta ti tu sve radiš? U osnovi radim isto kao i Aleksandar, sem što sam ja zadužena za vizualni identitet, animacije i crteže koji trebaju da obogate sam video materijal i služim kao neka vrsta medijuma između događaja i posmatrača. Zato što Aleksandar je tu da sa stručne, etnološke strane prikaže fenomen, a ja sam tu da ga prikažem iz kulturološkog aspekta i da ga približim zapravo svakom čoveku na elementarnoj duhovnoj sferi. Šta je tu za tebe bio najveći izazov, pošto je suština u tome da ti nešto što je neuhvatljivo, što je običaj, što nije nešto fizički opipljivo, preneseš u sliku, animaciju, dizajn, šta god? Pa dosta je izazovno, zato što su to stvari koje su izuzetno tanane i senzitivne. Nije poželjno prikazati ih bukvalno, opet... Moraš biti zaista dosta pažljiv da prikažeš nešto kako jeste, a opet da daš neki element kreativnog, duhovnog i inspirativnog. Jer to što je u pitanju smrt za umetnika ne znači da je to tabu tema. Da nije umetnost. Jer je smrt oduvek bila jedna od bazičnih tema za umetnike. Čitav barok, recimo, temelji se na smrti. Memento mori, prisjeti se da si smrtan, je, da kažem, krilatica baroka i tog perioda. I smrt je tu zapravo kao ne toliko prijetan, ali izuzetno bitan podsjetnik da će sve da proći. Ti si tu sa umetničke strane, to mi je jasno, ali koliko si morala da budeš upućena da uđeš u tematiku, u literaturu, svega toga, da bi lakše razumela šta treba da slikom predstaviš? I šta je tu tebi bilo možda najzanimljivija informacija koju si saznala? Najzanimljiviji običaj? Pa ja sam imala, mogu da kažem, čast da učestvujem u pripremi dela Pomane. Pomana je vlaški posmrtni običaj koji je ekvivalent dać. Samo što je kod Vlaha to mnogo bogatije, mnogo ime. A to uvreda sad, čekaj. Na što misliš kad kažeš bogatije, više hrane ili? Mnogo je šire, ima mnogo više elemenata. Mm-hmm. Ono što smo mi imali priliku da zabeležimo na terenu i snimimo jeste deo izlivanje vode za pokojnika, recimo. Kod Srba ne postoji nešto što je izlivanje vode. I ono što je meni bilo izuzetno interesantno kao umetnika i kao osobe koja se prvi put susreće sa vlaškom kulturom jeste
sam ambijent, jer se ta pomana odvijala u šumi, pored reke. To je običaj ili ti proces koji vode žena. To je interesantno, dok je kod nas... Uglavnom domaćin, glavni, da. Muškarac, taj koji vodi ritual. Ovdje je to žena i deca, devojčice. Kada se poredi vlaški kult mrtvih sa samim nekim umetničkim radom, veoma je sličan, zato što koriste sve elemente poput vatre, vode, hlebova koje postavljaju u krug i imenuju ih kao sunce, arhangel i tome slično, mesec. Tako da kada vi posmatrate hlebove koji su na podu, meni tu nema razlike sa nekim radom savremenog umetnika.